Draga deco, poštovani nastavnici i svi prisutni, zadovoljstvo mi je da je u ime organizatora Unija poslodavaca Srbije, poslodavci Mladenovca i preduzeće Solidnost poželim dobrodošlicu na treći skup ovogodišnjih sadržaja u našem gradu. Zahvaljujemo se gradskoj opštini Mladenovac, bez čije nesebičnosti zalaganja ne bismo mogli da organizujemo ovo, kao i policijskoj stanici Mladenovca koja je zadužena za red i bezbednost svih prisutnih. Kao i prethodni puta, cilj današnjeg okupljanja je da skrenemo pažnju svoj deci koliko je važno da za njihovu bezbednost znaju osnovna pravila na ulici, u autobusu, u školi i ispred škole, u vožnji bicikla, trotineta. Sve o bezbednosti pokušat ćemo da vam približimo kroz igru i zabavu. A da bi naučili što više, na raspolaganju smo vam poligon, birat ćemo najlepši nacrtani bicikl, poznavanje saobraćajnih znakova proverit ćemo kroz igru Ne ljuti se čoveče. Da ova manifestacija protekne u najboljem mogućem svetlu, pobrinuli se najmlađi predstavnici kulturnog umetničkog društva Vojvoda Janko Katić i Ljubomir Ivanović Gjedo. Nagrada iznenađenja biće izvučena iz šešira na kraju takmičenja. Zato našim volonterima dajete potrebne podatke koji će biti izvučeni iz šešira. Neka zabava počne. Godine u centru Mladenovca u suorganizaciji Unije poslodavaca firme Solidnost i pod pokroviteljstvom gradske opštine Mladenovac organizuje se manifestacija Biciklirajmo zajedno. Moj sagovornik je gospodin Srba Živanović, direktor firme Solidnost, i evo, rekao bi, i ove godine okupili ste veliki broj dečaka i devojčica, ali i za one koji su manje upućeni, šta zapravo znači ova manifestacija? Ova manifestacija posvećena uglavnom našim mlađim deci od uzrasta drugog do četvrtog razreda osnovne škole. Ove godine, za razliku od prethodne dve, nismo pozvali decu od petog do sedmog. Smatramo da su oni malo stariji, malo smo nešto smanjili. A šta je važno? Važno je da je ova manifestacija posvećena, znači, našoj deci, njihovoj bezbednosti, da malo savladaju neke stvari iz saobraćaja, da ih kroz igru i zabavu edukujemo, da nauče malo saobraćajne znake, propise i kako se treba ponašati na ulici, a ujedno da skrenemo pažnju našim vozačima, da kada prolaze pored škola, da znaju da su tu naša deca, da malo uspore i da se pridržavaju saobraćajnih propisa koji su predviđeni za vožnju pored škola i u zonama škola. Ovde su i brojni poligoni, dečaci i devojčice se takmiče. Imamo poligon na spretnosti gde bodujemo decu ne kroz neku brzinu, nama nije cilj da oni to prođu što brže i da pokazuju svoj adrenalin, već da naprave što manje grešaka u toku vožnje, da što manje obore čunjeva, i to je jedan način kako ih boduje. Ali sve će to proći i sa nagradom za najboljeg? Da, svakako, za to su obezbeđene i nagrade. Deo nagrada smo dobili od gradske opštine Mladenovac, deo je od sponzora, i tako da će biti svi koji su najbolji adekvatno i nagrađeni. Koliko mi je poznato, glavna nagrada je bicikl. Jeste, bicikl je glavna nagrada, ali nju nećemo dodeljivati nekim posebnim znanjem, više će da bude neki vid lutrije, jer za sve učesnike, da ne bi nekoga zaobišli, da ne može da učestvuje.